Ќе ја за Лјуба со канала CS Balkan и данас ќе опричате о стварима кои не треба купувати у CSGO. Прва ствар која не треба купувати јесу два пиштоља. Они коштуваат 500 долара и јако су лоши. Односно, нису они толико лоши колико има бољих алтернатива. Јер ви за 300 долара можете купите P250 који је ефикасни. Можете за 500 да купите на CT страни 5.7 или на те страни Tech 9 који су такође неупоредиво ефикасни од два пиштоља, иако имају мало мање метака, чине много већи демидж и такође су много болји за циљање. Такође пиштолј који се налази на овој листи јесте револвер. Револвер просто не морате купујете, јер чини мало јачи демидж од игла, mnogo je nepreciznije, osim ako ne držite levi klik, ali mu treba mnogo dugo da puca, za to vreme možete umrete 3 puta. Tako da bolje koristite Deagle nego revolver. Treća stvar je Sodov. Sodov je šotka koju možete samo dobijete na te strani i ona je jako, jako loša. Ne čini praktično nikakav damage na dužim i srednjim distancama, na kratkim distancama možda bude jako efikasna, ali imate mnogo bolje alternative ako baš želite šotku, možete izaberete novu ili možete izaberete automatsku šotku, imate malo više novca. Što se tiče teških pušaka, odnosno lakih mitraljeza, M249 jeste apsolutno beskorisna. Prvo, za pare koje možete da uzmete M249, možete recimo da uzmete kalaš, pancir i koju granatu, i da budete mnogo efikasniji. A takođe, ako dodate malo više novca, možete, ako baš želite da imate toliko metaka, možete uzmeti Negev, koji je neuporedivo bolji od M249. Peti na ovoj listi jeste Bizon. Mnogi ljudi, pogotovo ljudi u nižim rankovima, obožavaju da koriste Bizon. I Bizon može da bude koristan ako igrate protiv eko igrača, ali takođe postoje mnogo bolje alternative za Bizon, odnosno bilo koji SMG je bolja alternativa za Bizon. Bizon košta 1400 dolara, čini užasno, užasno loš damage ako imaju pancir. Istina je, može u nekim situacijama bude efikasan, ali ako baš želite više od 30 metaka, možete uzmete P90 ako imate novca, ako nemate, možete uzmete bilo koji SMG i on će bude mnogo, mnogo bolji od Bizona. I poslednje, nema potrebe da kupujete decoy, osim ako vam to baš ne treba u nekoj strategiji koju vaš tim smišlja. Nema potrebe da kupujete decoy iz vrlo jednostavnog razloga što uvek ljudi znaju da čuju decoy, a druga stvar je u pitanju što vam to troši 50 dolara. 50 dolara koje mogu da vam koriste recimo u nekoj drugoj rundi. Sad, mnogi ljudi će reći da takođe ne treba baš koristiti Glock. Da, Glock ne treba koristiti kada igrate protiv ljudi koji imaju pancir. Ali kada igrate ljudi koji nemaju pancir, odnosno koji nemaju šlem, Glock na bližim i srednjim distancama je jedan metak u glavu da ubije. Tako da, iz recimo ovog navedenog, možete vidjeti da Glock je jako, jako dobra opcija na pištolj rundi. To ljudi, pogotovo ljudi u nižem rankovima, ne razumeju. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, hvala vam što ste lajkovali i komentarisali i vidimo se sledeći put.